Vi ste? Marinko! Imate li možda prezime? Možda imam! I evo nas ponovo sa našeg protagoniste Super Mario Brosa, ili ti. Marinko! Nastavljamo tamo gdje smo stali prošle nedelje. Možda i ne baš, desio se mali incident sa gameplayom. Slučajno sam obrisao ceo gameplay, tako da sam morao ponovo da odigram. Pa koji je razlog? Da. Zajebo se! Svakom se omakne! Ali ne brinite, nastavljamo tamo gdje smo stali, sa istim brojem života, na istom nivou, jedino se poeni razlikuju. To ti dođe onaj fazon kao kad igraš igricu i zaboraviš da snimiš, samo vidiš nestane struja, samo da se ubiješ. Skačemo, tu su, ovo su bili Donatello i Raffaello. Šta je ovo? Ovdje je normalno trebao da bude život, ali ga nema. Ulazimo u ovu kanalizaciju, pićemo gore za naučiće standardno. Udri muja! Nastavljamo. Sad imam jednu drugu varijantu. Pokušamo ovako. Naravno, iz prve nikad. Nastavljamo i dalje. Ajmo sad iz druge. Da. Uspeli smo. Samo malo pritisneš da trči brzo i ulazi bez problema. Evo ga, Donatello je gotov. I Michelangelo. Ajmo nazad. I da. Šta sam to da vas pitam? Da li je nekad neko pokušao da preskoči zastavicu? Da vidi šta se krije posle zamka? Da li ima nešto iza zamka, pored zamka? Koliko puta sam pokušavao to da uradim, zaleti se koliko mogu i vidim Marinko leti! Kao Ivana Španović i taman mišlji da će da preskoči i samo se naglo spusti ka zastavici. A baš me zanima da li ima nešto poslije te zastavice i poslije tog zamka. Kao klinac pokušavao sam mali milion puta, ali nisam uspio, nažalost. Video sam ima na YouTube-u video, ali ja hoću da uspijem, ja to da uradim. Ajde polako, ajde gore, di ćeš polako pirana? Nastavljamo, ajde uzimamo ove dva novčića dole. Nastavljamo istim tempom. Gotovo, čao, ajde ti, čao. Ajde, ovdje treba da bude cvet. Čuj mene cvet. Ja ne! Sad naravno, ajde, drugi, naravno, da, čim promašiš, udariš jednom i promašiš, gotovo. Možeš samo jednom i gotovo, fraj. Nastavljamo gore, ti naučiti su za mene, ajde ti kopa tropa, čao. Ajde, koji fail, brate. Mislim da mi palic nije, joystick, nije odreagovao kako je trebao. Pošto nije skočio. Da, sad drugi deo igrice postaje sve teži i teži. U principu sve su isti nivoji, ali sa jako povećanim teškoćama. Na primjer ove merdevine, ili tezge kako sam i ja nazivao, su jako manje nego što su bile u prvom delu igrice. Vidiš, i naravno ovi topovi, gdje ih ima svuda sada. Ovdje sam znao, i po par puta da počnem ponovo, jer sam, skočim i ode. Ali dobro, vidi, kraj nivoa. Evo, 5000, naravno. I da se vratim na ono da se preskoči zastavica. Koliko puta sam ja to probao, ali nikad. Znači, nikad nisam uspio, nema teorije. I pre par dana baš sam nešto tražio oko Super Marija na YouTube-u, pošto kao sam znati ima mali milion videa na YouTube-u za Super Mario Brosa, pogotovo ovog prvog dela. I vidim da je lik uspeo. Nemam pojma kako je uspio to da izvede, ali meni to nikad nije počeo za ruku. Mada probat ćemo pa ćemo vidjeti. Možda nam se sreća i smeši. Ajmo, evo ga Bowser. Falš naravno. Ajde,
Begaj si ti tvoje buzovani. Ajde. Ajde, brate. Ajde, op. Si, bre, ti težak. Koji fail, brate. Ajde, čao. To. Opa, Lakitu. Ovoga je bila u pitanju Lakita. Ili Nakita. Da ne kažem Nakitu. A za dotičnu princezu, moja nana ima nešto da izjavi. Crkala babo. Ovo ti je bilo od moje nane. Evo nastavimo ovdje, op, evo ga opet, Nakitu. Ajde, op, skači, zoom. Naravno i ovdje će par puta da se vraća. I morat ćemo da ga ubijemo jedno par puta. 3 puta ili 4 puta, ne se tačno. Ovdje, ja mislim da ovdje treba da ima život. Ili ne? Ja mislim da da. Ne, ovdje. Ovdje je trebao. Mislim trebao. Trebalo bi da ima. Naravno nema, opet fail. Znači nema pojma zašto. Da li sam ja ovo... Imam neku igricu koje... Čekaj, ovdje ima one dve kocke. Da li je ova igrice prošao rok ili šta, znači par života koji sam mogao da uzde nisu bili tamo gdje su inače, gdje inače budu. Nemam pojma zašto, šta je problem. Ali nema veze, nastavljamo mi, pićemo i dalje. Ovdje isto ima op, novčići. Naravno, osjećam da, šta sam rekao. Znači, neće me pa me neće. Naravno, još jedan i gotovo. Čim udariš jednom, promašiš gotovo. Poslije, udariš jednom, 2 puta, gotovo. I to 2 puta ako imaš sreće. Inače, jednom i fire on. Š5. 602 nivo. Ajde, nastavljamo. Opa. Evo ga još jednom. Ajde, to ćemo pokušati iz prve. Ajde, Mario, skači iz druge strane. Što mi ovako... Naravno! Pošto mi je ovako lakše kao. Prošle nedelje sam jednom 4 ili 5 puta skakao, to je spadao. Da bi na kraju 4. ili 5. put uspeo. Ovdje dole treba da ima nešto, ne sjećam se što, nemam pojma. Svijet ili tako nešto. Da. Igrao sam ja Marija pre godinu i po dana. Onako došao mi da igram, da se prisjetimo. Op, ajde, eto vidite i ovdje sad stavili, ćeš polako ove merdevine. Nastavim dalje, ove meduze, op, di ćeš, ajde bre polako, di ćeš. Ovo mogu da se nazove sranje. Ovdje se imamo jako veliku sreću. Ajde, di ćeš nazad. Čekaj bre, polako. Nastavi to, ajde, kljuc, čao, uzni ovi do... I ovo nije bilo daleko. Evo nas nazad, nastavljamo, 66 novčića za sada. I još malo i život. Zvezda. Op, ajde. Pirana biljka. Evo je već malo lakše nego ono. Zoom, da, ispod. Bravo, Marinko, bravo. U formi si. Nastavljamo dalje. Op, skoči. Ajde, ima ovdje. Da, ima. Ajde, op. Gdje ćeš polako. Op, čao. Idemo. Da, znači šta sam pročitao, znači ni ja nisam znao uopšte. Ovo je davne 1981. godine kada je Nintendo napravio jednu od prvih platform igrica Donkey Kong, znači igrica pre ovoga. U stvari Nintendo je htio da napravi adaptaciju za jednu sasvim drugačiju igricu, gdje bi glavni protagonista bio Mornar Popaj. Znate onaj mali simpatični ćelavi nabildovani čikica koji liči na Schwarzeneggera, koji puši lulu i jede spanać. Kako beš ono ide, on je crtač što sam gledao kao klinac.
Morar Popaj. Ideja je bila dobra, jer je Moran Popaj bio jako popularan, ali tu je postao veliki problem oko same licence. Nintendo je znao da bi ta bitka mogla da traje i godinama. Zato ubrzo Nintendo menja svoje likove i ideje, tako da Moran Popaj postaje Jumpman. Kasnije Mario ili Marinko, kako god hoćeš. Oliva, Popajeva devojka ili verenica, postaje princeza, a debeli Badža postaje Donkey Kong. To nisam znao, jako interesantna stvar. Ali, ne znam, možda ne bi bio toliko popularan Popaj koliko je popularan Super Mario. Možda i da, nemam pojma. Da su ga napravili, na ovoj, di ćeš, na ovoj varijanti, platforma i ovo sve. Možda da. Ko zna. Ajde, nasmo. Eto, bravo, čao tope. Piči pravo, čekaj polako. Ajde. Ja su braća Bambalići. Ćao, brate, džaba vam ti vaši buzdovani. Inače, braća Bambalići, ako se neko seća ili ako je neko gledao Kamionđije, kad Paja i Jare odu u školu. I onda Jare odu u nekom restoranu, nekom kafani nekom. I sedni onda jedan od braće Bambalići i mu uzne kaput. Onda naravno poslije ode i kod Paje i Paja dođe i ali to je sutradan. I Paja mu vrati kaput. Pajo, imam strašnu ideju. Mogu bi njih da ubacim malo u svoje gameplayove. Koji su to Kraljevi Čkalja i Pavle Vujsić. Pokojni oboje. Ja mislim jedni od najboljih glumaca, ne najboljih, jedni od najboljih glumaca na Balkanu. Škalja je ono, znači kralj humora. Nego, di smo mi stali, nastavljamo, di smo sad, u bazenče, ajde da plaknemo noge malo. Piči, blueberu, čao. Ćao, nastavljamo dalje, još jedan blueber. Evo ga. Ma čao. Što bi rekao Šojić. Sad ima malo više. Dobar sam, moram bi da igram malo i Battlefield. Baš me hoće ruka, to ću igrat posle. Di ćeš polako, majmune. Ajmo Marinko. U formi si. Di ćeš, pucaj me! I ovo nije bilo daleko. Ajde, čao, bum, zoom. Dobar si Mario za sad. Ajmo. Nastavljamo dole, pazi polako, novčiće, uzimam 55. Još malo, još jedan život. Ne sjećam se nikoliko života imam. Znam, video sam na YouTubeu isto, na videu, jedan lik imao 28. 29 života. Mogu samo da kažem Alalver. Ja se ne sjećam koliko sam maksimum dobio života do kraja igrice, a da nisam nijednom poginuo. 14, 15, 16, 17, ne sjećam se. Sad ćemo da vidimo koliko imamo. Bum. 16. Evo nas. Jel baš mora i ovdje, evo samo što su ovdje ninja kornjače. Za malo. Ovo se zove za malo. Zato ovdje trčim brzo jer mrzim ovaj nivo. Samo nemoj da mi di ćeš. Znači, trzam se. Ajmo, koči, tako, gotovo. Bravo, mali. Nastavljamo, 5095, još 5 novčića i 17. život. Ajmo, di smo sad? Ovdje bi za još jedno 15 minuta, 20-ak, no ne, kakvi 20-ak. Ovdje trebalo bi da bude blizu kraj. Ovo je isto onaj lavirint, jel da? Da. Prvo sam se zajebao. Pa di ćeš? Ajde, trčim gore. Da, gore pa dole. Ili gore. Da, gore sad u sredini. Pa pre nego...
Ja mislim da sam se zajebo. Da. Op. Ovdje da. Op, ajde skoču. Op. Sada gore. I. Da, evo ga boser. Evo ga boser. Op. Dit, polako, bem ti. Ma. Ćao. Aha, ovo je bio jedan od braće Bambalića. I njega smo sredili. Ovo neću ni da komentarišem više. But our princess is another castle. Op, da, čao. A, evo su gombe. Op. Ajmo, speed. Bravo. Da, inače, nije loše za igricu koja je teška svega 40 KB. Ne znam da li razumete šta znači 40 KB. Ceo set je težak 32 KB, a grafika, znači samo grafika je teška 8 KB. Znači, lagano možeš par marija da staviš na onoj staroj floppy disketi. Floppy, tako se zove. Znajući da jedan GTA 5 koji je težak nekih 50 GB, a ovo čudo, ovo je Mario, ovo je Marinko, je težak samo 40 KB. Alala. Više mi se sviđa da igram njega nego GTA. Ne kažem, igrao sam i GTA na multiplayer, znači dan i noći se provode. No, napravit ću neki video s tim. Mada ima toliko ovi naših gamera koji igraju GTA da ne bih da im se mešam u posao. Ostavljam GTA za oni koji znaju da igraju i koji uživaju u tome. Ja sam ti više ove retro igrice. Igram Battlefield, prvu, četvorku, još par. Vidjet ćete, snimat ću. Ajmo, op, čao. Nastavljamo dalje, polako, nemoj sada i... dobar si. Opet fail, znači opet, brate. Ne razumijem u čemu je fora. Pritisnem na ovo dugme i neće. Ne skače, 17 života, dobri smo. Ajmo, nastavljamo dalje. Ovdje je blizu kraj. Ovdje je blizu kraj igrice. Ajmo, op, braća Bambalići. Siđi dole. Ćao. Op, idemo gore, ovdje treba nešto. Pečurka, no? Da, evo. Op. Nastavljamo dalje, polako. Nemoj sad da mi izgubi život. Op. Ćao. Šta ima posle? I dalje, a? A naravno. Begajte sti buzdovani. Ajde, skoči gore. To. Ajde, sad će. Zoom 1, zoom 2. Ćao. Op, ovdje. One vatrene loptima, da. Dobro se ja to sećam, jako nisam odavno igrao. Ne može ovdje, a? Ne može. Nastavljamo dalje, nema veze. Goodbye. Goodbye, Charlie. Opa, evo ga još jedan. Pa koliko vas ima, brate? Bum. Ovdje ima, da, nočići. Ovdje je kraj sad, da? Da skočemo na ove kocke. Op, op, op. To, ali dalje nisam preskočio zastavicu. Probat ćemo. Ne znam kako je uspio onaj lik da je preskoči. Tu sam gledao video, ali svakom učast. Probat ćemo dok ne uspemo. Op. Da, ovo je kraj. Ovo je zadnji nivo. Tu oslobađamo pravu princezu i ubijamo pravog bosera. Napokon. Ajde, op, beži kokoško. Op, ovdje ima, gore, ajde, op. Neće da ih diramo. Ne diraju nas, ne diramo ih. Op, Da, i ovdje ima ove, pirane. Zaboravio sam na njih. I evo nas pri kraju igrice, ovdje smo u bazenu. A mogli bismo da završimo igricu like a boss. Što bi rekli Ameri, a? Mislim, imam ja vatrene lopte i sad to sve, ali... imam ideju. Ajde, probat ćemo. Ako izgubim život sam, bit ću sam kriv. Ajmo, op. Ajde, op, pojedi me. To, bravo mali. Ćao.
I sad, a ga pravi boser, skoči, ajde, skoči to. To! Ćao, evo je prava princeza. Napokon. Thank you, Mario. Your quest is over. We present you a new quest. Push button B to select a world. Ma važi, brate. Ćao. Sad će garanje. Žiko, a šta sad radi? Jebe. Jeli? To je onda stvar režije. I mislim da ćemo ostaviti ovdje naše golupčiće. Da im ne smetamo. I to bi bilo toliko od mene u ovom klipu. Nadam se da ste uživali koliko i ja igrajući najbolju platformu igricu svih vremena. Do nekog sljedećeg druženja, budite mi dobri. Ovo je bio Igor 05. Ako se pita zašto 05? Prerođal si seljak.